Pravu istinu o Oluji nam otkrivaju pukovnik Mihajlo Ulemek i kapetan Dragan. Dobrodošli. Bolje vas našli. Dobar dan. Bog vam pomogao. Gospodine Mihajlo, recite nam, da li je uopšte bilo srpskih jedinica u Kninu? Zašto pomoć maltene nije ni stigla? Pa vidite da vam kažem nešto. Istina još nije došla do srpskog naroda. Oni koji su bili tamo, a bio sam i ja, ja sam u Kninu bio 93. Nisam bio 91. Ja sam bio 93. u Obrovcu. Ako se sećate da je 22. januara 93. Pala Maslenica i ono tamo, da su Hrvati ušli u taj neki deo. I mi smo otišli 23. i 24. Bili smo par meseci tamo. Pokušali smo da pomognemo tom srpskom narodu. Međutim, ima jedna stvar koja je po meni odigrala ulogu svuda u celoj i Republici Srpskoj Krajini, kasnije u Bosni, danas na Kosovu i uopšte u Srbiji. Jako mnogo ima izdaje, jako mnogo ima prevare, jako mnogo ima ljudi koji su hteli da pomognu, a evo tu je i kapetan Dragan, ja smem slobodno da kažem, a on nek me ispravi. On je kao veliki heroj, jer ja znam šta su heroji, ja nisam, ne mogu sebi da kažem s heroj, ja da sam bio heroj, ja bi imao svoju jedinicu. Znači, ja jesam pukovnik, on je kapetan, ali on imao svoju jedinicu i vodio. Nije to samo voditi jedinicu, ajmo da krademo. Ne, treba te ljude naraniti, treba obući, treba ih smestiti da spavaju, treba ih naučiti da ne ginu, jer nije bitno, nije svrha od 220 ljudi vratiti 5. Svrha je od 220 ljudi, ako možda vratiš svi 20, da nisu čak ni ranjeni, a ne da poginu. To je znači, vodio i taj Željko radio, to je radio i kapetan Dragan i mnoge te vojskovođe, i on je pokušao da pomogne isto. Kao kapetan Dragan. Mihajla Ulemeka su upoznali tako, kao pukovnik Arkanovog. Eto, njega su upoznali. Arkan imao više pukovnika, između ostali bio je i taj Mihajla Ulemek. Ja sam tada imao 44 godine kad sam učio na ratište i radio sam to što sam radio. Nije uopšte bitno, ne smatram sebe herojom. Ali pazite, tamo su ginuli mladi ljudi. Tamo su mladi ljudi ginuli. Mi smo se vraćali iz nekih akcija gdje su ljudi pevali, gdje je pokojni Šuca pitao tamo jednog Leskovčana, a bre Leskovac, kude si je ta tica da ga vidim? Ljudi se vraćaju, ostalo je par mrtvi, ima par ranjeni. Oni su puni snage, puni energije, tu su spremni da se šale, znači oni su krenuli da ginu. Ti momci, nijedan nije danas dobio, ne mogu ja da kažem od ove države, ne. Mi smo 95. 6. stao rat i ko je bio tada na vlasti, Slobodan Milošević, niko nije, čak su pokušali da kažu Srbija nije u ratu i taj narod nije dobio ništa. Ja verujem da ni kapetan Dragan nema ništa. Zašto nema? Zašto nema? Druga stvar, samo rukovodstvo je bilo strašno. Evo ja ću vama izneti par stvari. Republika Srpska Krajina, kada je to završeno, napravljena je Srpska oblast Slavonija, Baranja, Zapadni Srem, gde je izabran Goran Hadžić za predsjednika. Je li tako? Ajde vi mene pitajte, ko je Goran Hadžić? Zvolite, recite. Jedan magaciner. Pa ljudi, nije on tu da vodi magacin. On je tu da vodi državu, pa kolika god da je, neka ima 3 sela. Neki predsjednik mesne zajednice, pa mora imati ovdje nešto. On je sa nekom srednjom školom i indeksom upisao je fakultet, dao je predvojničku i dao ovoga užinu, tamo da se vodi da je student. On je trebao da vodi državu. Ta je država tog momenta bila određena da propadne. Drugo, U toj državi je bio ministar pravosuđa Voja Šuša. Njegov zamenik, Ajduković Jovica, pomoćnik ministra pravosuđa,
Budi ljubazan, kapetane, pa dodaj im tamo ovu vizit kartu. Pogledajte šta je sada taj čovek. Pročitajte šta je sada taj čovek. Savjetnik župana za prekograničnu saradnju i nacionalne manjine. On je ostao u Borovu selu sa Hrvatima. I on je savjetnik župana. On nije savjetnik našeg onog tamo vladike Lukijana. Ne, on je savjetnik župana. Znači, on je od prvog dana 1991. godine bio izdajnik i sedeo u vladi Republike Krajine. Drugi, Rade Leskovac, ministar informisanja. On i danas živi u Krajini. On je ostao tamo sa Hrvatima. On je kupio najveću kuću u Boboti od nekog Voje Gajića Lopova iz Novog Sada koji je tamo živeo nekad u Boboti. On živi sa Hrvatima, njegovi sinovi dolaze sa ogromnim džipovima u Novi Sad. Taj čovjek je za vreme Republike Srpske Krajine 5 godina bio ministar pravosuđa i informisanja. Treći čovjek, Nikola Đakula, član vlade Republike Srpske Krajine. Ja sam bio i prevoznik, i kafeđija, i svašta sam bio, i cijelu Jugoslaviju sam prošao. I sad ja njega pitam, kako vi, gospodine Đakula, dođete iz ti vaši Okučana i ti sela, dođete do Knina, kad je tu su Hrvati. Mihajlo, pukovniče, puni se mene boje, pa ja prolazim kroz hrvatska sela, oni se meni klanjaju. Ja kažem ljudima, rekao, ovo je izdajnik. Ovaj čovjek radi za Hrvate. Ne, ti si, Mihajlo, glup. Koliko je trajala Republika Srpska Krajina? Jako kratko. Propala. Hrvati, e sad, Hrvati nisu toliko bili jaki koliko su mi slabi. To je dokazalo ovo. A druga stvar, što se isto ne priča o tome, svaki Hrvat koji je rođen pre 45. godine, pa svi naredni 46 godina do 91. kad god legne u krevet, on je sanjao nezavisnu državu Hrvatsku. I oni su je dobili. Znate gdje je samo nisu dobili? Oni su je sanjali do Zemuna. Ako se sjećate 92. godine kad je Nenad Čanak otišao u Zagreb i kada je pozdravljaju oni gosta Nenada Čanka, on ustaje ono, i ona jedan ustaje i kaže Srijem je Hrvatska. Svaki Hrvat, žive on blizu mene u Golubincima, žive u Novim Banovcima ili žive u Zagrebu, on sanja i dosanjuje san nezavisna država Hrvatska. Oni su ipak stvorili tog Tuđmana, Tuđman je napravio njima Hrvatsku. A šta smo mi dobili? Mi malo, pa nam se krnji, kao stari hleb kad se osuši, pa otpada, krnji se tako malo, pa nam se krnji Srbija. Kako kome se digne nešto, ajmo po Srbiji, evo sada, Šiptari nam uzimaju. Ajmo u ovom trenutku u crkvu Svetog Marka da je parastos s žrtvama poginulim u Oluji. Molim režiju da nam date sliku celokupnu. Oh!
Dragane, zašto se svaki potez Srbije tumači kao provokacija? Njima čak smeta i to što tugujemo. Pa, ja sam se jutro svratio iz Prijepolja. Probao sam neki 10 sati u automobilu tamo i nazad, radovi na putu i tako da vas ne zamaram s tim, tako da nisam baš 100%. Međutim, ovo je možda jedno 10. put da odlazim u Republiku Srpsku, kako sam izašao iz zarobljeništva. I stvarno predlažem svakom časnom Srbinu, kad god ima šanse, da pređe preko Drine u Republiku Srpsku i da nauči kako se voli Srbija. Verujte, ja svaki put kad odem tamo učim. Verujte, ovo najiskrenije govorim. Stvarno se osjećam i stvarno lepo biti Srbin. Kada odete u Republiku Srpsku. Samo da se zahvalim ovde organizatorima. Kako je to postavljeno? To je toliko dostojanstveno bilo. To je toliko lepo bilo. Da samo dušmanu to može da smeta. Ja bih mnogo više voleo da mi obeležavamo i neke naše pobede. A ne samo naše tragedije. Jer mi imamo tu tendenciju da malo se fokusiramo na te tragedije. Naprimjer, zašto ne bi 15. septembar bio nacionalni praznik. 15. septembar je dan zastave. Pa dobro, to je proboj Solunskog fronta. To što je dan zastave, lepo je to. Ali to je proboj Solunskog vrata i vraćanje Srbije Srbima. To je tako veliki datum za mene. Nešto sam primetio, samo da se razumijem, ja stvarno nisam u tim stranačkim, zanimaju me kolenski sneg, svi. Mislim, kogod, te stranačka politika me stvarno ne doviruje. Mene zanima odbrana zemlje i kogod je spreman da brani ovu zemlju, on je moj. Iznenadilo me to, video sam puno plakata direktora Bije Vulina. Prvo je bilo onako, šta je, oni rade tu neku političku kampanju ili nešto. I onda sam video podrška bratu. Neko se setio da to uradi. Ali, mislim, nije u pitanju Vulina, ma nema veze to s Vulina. Sumete, ali to je podrška jednom dobrom Srbinu. Kad kažem dobrom Srbinu, ako vas Amerika tako napadne, mora da ste mnogo dobar čovjek. Uopšte ne moram da razmatram bilo šta drugo. Ja stvarno mislim, nemam, niti mi Vulin duguje nešto, niti ja njemu. Mislim da smo se jednom rukovali na nekoj Borinom koncertu ili tako nešto. To je jedini kontakt koji sam ja direktan imao sa njim. Nemam razloga ni da ga... Ali od onog trenutka, kad su ti zlikovci uveli sankcije protiv Vulina, ne Vulina, ma nema veze s Vulinom, protiv državne institucije, direktora te državne institucije, on je posto moj heroj. Mora da je mnogo dobar čovek, on posto moj heroj, ja ću... I dušmani mora da shvate da to ima kontraefekta. Ja mislim da su oni tako lepo ispromovisali Vulina i treba da ga ispromovišu, ali on je srpski heroj. Tako da, to sam video i to mi je onako baš zapalo za oko i kažem, blago nama Srbima kad imamo Republiku Srpsku. Ima par rečenica koju je predsednik Dodik izgovorio i predsednik Vučić. Ja nisam idolopoklonik političara i tako, ali oni su predstavnici naše države. I ako volite svoju državu, ja mislim da trebate da podržite te ljude dok ih je narod tamo izabra, ako poštujete narod. I rekao je nešto što mi je bukvalno natralo suze noći i verujte, ovo nije farsa.
Dodik je rekao jednu rečenicu koju ja čekam skoro tri decenije. Tri decenije. A to je da će Republika Srpska da da isti status krajiškim borcima kao što to ima Republika Srpska. I to je za mene jedna takva jedna pobeda. Takva jedna, da su se oni set i odabrali ovaj dan da to kažu. To je toliko veliko. Ja se nadam da će i Srbija da to prati. I lepo je to što vidimo da Republika Srpska je lider u tim nekim, u tom nekom pravom smeru. Gledajte, mi moramo da vratimo to poštovanje našim herojima. Moramo, jer ako ne poštujete heroja, s kojim pravom vi očekujete vas da neko poštuje? To što vodite lepu emisiju, nemojte, molim vas. Ili, kad ne poštujete heroja, onda je sasvim prirodno da ne poštujete ni predsednika, ni patrijarha, ni učitelja, ni policajca, ni roditelja. Jer ni heroja ne poštujete. To mora da se promeni. I mislim da heroji ne zaslužuju da im, na primjer, ikada to što je heroj bude nekakva otežavajuća okolnost u Srbiji, da li pred sudom, da li pred... To bi trebalo da bude olakšavajuća okolnost. Ja ne kažem da su svi heroji apsolutno u svakom pogledu idealni ljudi. Greše i oni. Ljudski je grešiti. Ali pravda ima kantar, ima onaj simbol, to je ona vaga. Na jednu stranu se treba staviti sve, svi otežavajuće okolnosti. Na drugoj treba se staviti olakšavajuće okolnosti. I biti heroj, to mora biti velika olakšavajuća okolnost, a ne otežavajuća. Ja mislim da mi idemo u pravom smeru. Nedovoljno brzo, ja nisam zadovoljan s tim, nemojte me pogrešno shvatiti. Ali hvala da smo bar krenuli u pravom smeru. Danas biti heroj u Srbiji je malo bolje nego biti heroj pre 20 godina. To se osjeća, to se vidi, idemo u pravom smeru. I ovo obeležavanje jučer je toliko dostojanstveno bilo. Ali ne samo dostojanstveno, nego toliko profesionalno. Ja možda primetim neke stvari koje prosječan građanin ne primeti. Ja sam bio zabrinut stvarno za bezbednost. Kad sam video tamo dva predsednika, kad sam video tamo 20-ak ministara jedne i druge, kad sam video ko sam sve skupio na onom malom platovu, da niste mogli šibicu da bacite, ali to je najveći plato bio tamo. Još iza njih je bilo, ne znam, desetine hiljada ljudi koji su se okupili. Ja sam stvarno mislio da može nešto loše da se dogodi. Međutim, kad sam došao tamo, baš sam primetio, obezbeđenje je tako profesionalno postavljeno da sam osjetio jednu snagu. Ali toliko dostojanstveno, kulturno, lepo, nenasilno, nigde niste videli. Ali ja znam gde da gledam, razumete? I oduševio sam se. Stvarno je toliko bilo sigurno, toliko je bilo lepo. Pogotovo nakon onog incidenta, sećate se kad je predsednik išao da oda poštovanje žrtvama, šta mu se dogodilo. Ne može to više da se desi. U svakom zlu ima nešto dobro. U svakom, verujte, samo treba se fokusirati na to i naći ga. U zlu koje je zadesio Krajišnike, izašlo je nešto dobro. I nešto što je predsednik to više puta govori, ali nije to, na mene je sinoć ostavilo to utisak, kad je rekao, to nikada više. I ja mu verujem. To je velika stvar. Da, taj progon, to etničko čišćenje koje se dogodilo tamo, neće se više dogoditi. Ja mislim da je to jedna crvena linija koja je sada duboko urezana. Neće se više dogoditi da nekim Srbima Srbija uvodi sankcije kao što je to urađeno u njim. I još nešto moram da vam kažem. Gledajte, slušamo, sigurno smo svi čuli u posljednjih godinu dana kako, šta radi ta Rusija? Pa nije ta Rusija baš nešto. Evo, vidite kako slabo napreduju, kako se to odužilo. Čekajte, Amerika je napala Krajinu. Amerika je napala Krajinu. Shvatite ljudi. To je predsednik Dodik rekao sinoć. Ja to govorim, ja mislim, svaki put kad imam šansu. Nije to bio rat samo između Hrvata i Srba. To je bio američki projekat razbijanje Jugoslavije, pošto su se Srbi opirali tome najviše. Reći da razbije i Srbe. Znači, Amerika, trebalo je 5 godina da porazi malu, nenaoružanu Krajinu. 5 godina! A vi očekujete da Rusi...
ovladaju Ukrajinom za mjesec dana. Pa nemojte tako, ljudi. 5 godina je Americi trebalo da protera, da etnički očisti onaj narod. Hrvati su tu bili pijuni. Tako da, jako lep dan, mada bi voleo. I ovo je jedan poziv. Dajte, ljudi, da se fokusiramo na te pozitivne stvari. Ovo jučer je bilo jako pozitivno. Meni je dalo snagu. Ja se nadam da će i Srbija da se pridruži tome i da najzad našim krajišnicima koji su izgubili i državu, nadam se ne za uvijek, jer znate šta, proboj Solunskog fronta pokazuje da ono što je vaše može da se vrati ako verujete u to. Ja mislim da svaki krajišnik, da svaki časni Srbin veruje da to što je oteto Srbima, da ti pola miliona Srba koje je proterano, etnički očišćeno, da oni imaju pravo da dobiju to nazad. I nadam se da će doći vreme, čak da ću ja to doživjeti, da vidim ponovo te Srbe na svojim ognjištima. Rekli ste da treba da se okrenemo pozitivnim stvarima, da veličamo više heroje, da ih više poštujemo. Šta mi kao građani, a šta kao država treba još da uradimo kako bismo ih istakli u prvi plan? Ja se ne slažem sa mojim sagovornikom ovdje koji kaže rat je završen 95. Ne. Za Jovana Cvetića i njemu sličnim, sada potenciram Jovana Cvetića, ove znamo o kojem je reč. Pričali smo ovdje. Da, i vi ste pomogli puno. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vama što ste nam ukazali. Za njega rat nije prestao, shvatite. Za njega rat besni i najžešće što je ikad besnao. Dok je on u grčkom pritvoru. Već više od godinu dana. Ne u zatvoru. Zatvor je luksuz, ljudi. Zatvor je odmaralište u odnosu na pritvor. Pritvor je jako ružno mjesto. On je već godinu dana tamo. Čeka da li će naša braća Grci da ga isporuče ovim zlotvorima. Zlotvorima. Verujte, kad kažem zlotvori, moramo, samo da bi razumeli ovo, možda sam rekao i pre, vredi ponoviti. Ekstradicioni proces i potpisnice tog ekstradicionog postupka napravili su dogovor da nije potrebno da se pruže dokazi. Jer će dokazi biti izneseni pred sudom, a pošto se Hrvatski sud priznaje, oni su članice Evropske unije, to Hrvatska država zloupotrebljava kao njihovi očevi što su zloupotrebljavali Srbosijek. Samo ne mogu sada to da rade. Internacionalni sudovi ne ulaze u dokaze. Oni samo ulaze u da li je procedura ispoštovana. Hrvatska to zna i upravo to zloupotrebljava. Pogledajte presude. Pa ne govorim ovo zbog mene. Ja sam dobio sve što živ čovjek može da dobije. Ne treba mi ništa, ništa ne tražim. Ali vi znate, pričali smo o tome, ja sam osuđen kao ratni zločinac na 15 godina robije zato što sam navodno opalio šamar čovjeku koga nikad u životu nisam video. Ratnom zarobljeniku koji je zarobljen pre rata, koji je uhapšen, u stvari, zbog nekog ilegalnog, nemam pojma tamo, i tačno na Vidovdan sredinom jula. I sve je to prošlo. Za taj šamar ne postoji ni jedan jedini svedok. Nema. To je njegova reč naspram moje, što je suprotno pravilima od kako je pravde, da reč optuženog mora više vredeti nego onoga koji tuži. E, po takvim dokaznim standardima, kapetan Dragan, ja oprostam što govorim u trećem licu, ali ako su to mogli da urade kapetanu Draganu, ma mogu i vama, bre. Vama lično mogu. To što niste rođeni, tada nema veze, oni će da putuju kroz vreme. To niko neće da proverava. Internacionalni sudovi, Komitet Ujedinjenih nacija za ljudska prava, Evropski sud za ljudska prava, neće da pogleda u to. I to zlikovci, ustaški zlikovci, koji još uvek vladaju Hrvatsku, bar jedan dobar deo njih, to zloupotrebljavaju, jer znaju da to mogu. Znači, to rat traje, on bukti. Za Jovana Cvetića rat bukti. Za njegovu porodicu, za njegovu 11-godišnju čerku, taj rat i dalje traje. Moramo da mi smo prestali da ratujemo. Ustaše nisu. Ti zlikovci pre neki dan su uhapsili čoveka koji je navodno silovao neku Hrvaticu kad je imao 15 godina.
I mi smo odmah uskočili u to. Prvo, ne možete suditi nekog koji ima 15 godina. Šta god je uradio, pa ne možemo ni ovom zlikovcu malom što je. Pa, niti treba, njega treba strpati u bolnicu da se leči, pošto nema leka toga, treba ga držati do života. Za neko navodno silovanje, čega su se setili 31 godinu kasnije, razumete? A to je, šta se dešava, samo da razumete, jer kad kažete silovanje, svi se malo zgroze i ostave tog čoveka na cedilu, razumete? Kada je neko silovan, kada se dokaže, da je sudski, kad se neko optuži, toj žrtvi sledi nagrada. I to je motivacija. A pošto ne more, pošto se dokazi rešavaju samo u Hrvatskoj, u hrvatskim sudovima, dovoljno je da si Srbin, dovoljno je da neko kaže da si ti, prijatelju moj, silovao nekog i to bit će presuđeno proti tebe i ta žrtva dobit će nagradu. Tako da je apsolutna motivacija za te lažne optužbe, za to lažno svedočenje. I mi danas imamo 93% zločinaca su Srbi u ratu sa Hrvatima. 93%! Iako su samo Srbi etnički očišćeni. Iako jedino Srbija nije promenila svoju nacionalnu strukturu. Odavde nisu proterani ni Hrvati, ni Šiptari, ni Makedonci, ni Bugari, ni Amerikanci, ni Englezi. Kogod je žive ovde, mogu je da ostane. Može da se vrati sve što je njegov ako je otišao zbog bilo kog razloga. To je jedina republika koja je stvarno zadržala svoj nacionalni sastav. I mi smo proglašeni kao zločinci. To mora da se promeni. To mora da se radi na tome. I svi mi moramo biti svesni tome. Ne smemo da ostavimo našim pokolenjima tu sramnu, lažnu statistiku da je 93% Srba su bili zločinci. To se potvrdi naravno i u Hagu. I tamo su otprilike cifre slične. Razumete, kao znači, eto pa ne, dobro, jedni su pogrešili, su drugi. Pa i jedni i drugi su zlikovci. I jedni i drugi su zlotvori. Oprostite, malo sam možda... Narodna zajednica će reći egzodus, reći će progon, ali nikada neće reći etničko čišćenje. Ba. I to nam niko neće priznati. Šta mislite o tome? Pa to je toliko očigledno. Vi ste u posljednjih par dana pokrenuli jednu temu koju ja pokušavam prilično već duže vremena da je pokrenem i hvala vam na tome. Pedofilija je najgori zločin koji čovek na planeti može da načini. Jedino što je još gore od toga, kada je ta pedofilija od strane muškarca na prepubertetnom muškarcu. I kada je to lice se predstavlja kao Božji izaslanik. Katolička crkva je najveća pedofilska organizacija na kugli zemaljskoj. Nisam ja to rekao, to kažu Ujedinjene nacije, molim vas. Statistika to govori. Mi imamo 6.000, više od 6.000, pardon, registrovanih katoličkih sveštenika pedofila. Svaki policajac koji se bavi seksualnim deliktima će reći da manje od 10% silovanja se prijavi. Pa ako mi imamo 6.000 katoličkih sveštenika koji su osumnjičeni ili osuđeni za pedofiliju i pomnožite to sa tom cifrom, morate se zapitati koliko ima tih katoličkih sveštenika da nisu pedofili. To je strašno. I kada vam takva vera, kada vam takva religija propisuje moralne standarde, šta vi očekujete da oni priznaju da se oni pokaju? Pa nema. To nema stida. Pedofil nema nikakvog stida. Čega on može da se postidi ako ga nije stid da siluje prepubertetno dete? To je najgore nešto. Ja ne razumem kako je moguće da u 21. veku jedna takva zločinačka organizacija kao što je Katolička crkva, nije ovo napad na vernike, oni su najveće žrtve, to da se razumemo. Vernici su toliko izmanipulisani, toliko isprevareni, toliko da su jednostavno... Vidite, pedofil je ugrožen. Kad mi saznamo da je neko pedofil, hoćemo da ga rastrgnemo, normalno. Ali ako obuče katoličku mantiju, on dobije poštovanje, ljube mu ruku, dovode mu decu na izvolte nedeljom. Idealna profesija za pedofile.
Toliko je to strah. I molim vas, kumim vas, odvojite vremena za to. Dajte da se osvestimo. U 21. veku mi smo rasturili ISO, su izvršili tamo protest neki, tamo nisu bili disciplinovani, pojma nemam. Mi smo u sanju da srušimo Šilerovu zato što su bile neke ilegalne. Pa koliko je ovo ilegalno? Katolička crkva i dalje postoji. Možda, možda stvarno treba da se pokrene jedna velika akcija na svetskom nivou, da se ta zločinačka organizacija ukine i zabrani kao nacistička partija i tako. Te, jel nema većeg zla? Ja stvarno, ispravite me, molim vas. Ja ću se izvinuti svakom katoliku posebno ako mi samo dokažete da katolička crkva nije najveća, da nema najviše pedofila u svojoj organizaciji. Ako to nije dovoljno ljudi, ne znam šta je. Kakve su posledice Oluje na Srbe? Kakve su posledice Oluje na Srbe? Znamo šta je progon, ali... Ja sam čovjek koji se fokusira na nešto, na pozitivu i verujem da u svakom zlu, pa i ovo moje zarobljeništvo, ja mislim da to bio Božji put. Uh-huh. Ja da nisam prošao to, ljudi bi možda verovali da su ti ljudi koji su osuđeni stvarno zločinci. Uh-huh. Ali ja ne verujem da je jedan normalan čovjek koji malo pročita šta se dešavalo na tom sudu, možda verujem da sam ja zločinac. Mislim, pogotovo pod ovakvim dokaznim standardima. Uh-huh. Tako da ja mislim da posledice po Srbe, krajišnici su to jako mnogo platili. Kažem, 5 godina su oni suprotstavljali najvećoj svetskoj sili, koja je, koristeći Ustaše i koristeći kasnije i ostale Hrvate, to je ista mantra kao i Ukrajini. Krene se tako što podržite neku ekstremnu organizaciju kao naciste, na primjer. Kao Ustaše kod nas, kao Azov u Ukrajini ili kao UČK na Kosovu. Znači, njih prvo pokrenete, jer oni se najlakše pokrenu. Date im malo para, date im naoružanje i oni krenu da ratuju. Onda kasnije rat se razbukta, krene do masovne mobilizacije i to onda više nisu Ustaše i nije zbor Narodne garde, kojih je bilo 38.000 kad sam ja sišao u Ukrajinu, nego to je sada Hrvatska vojska. Ma to su i dalje Ustaše, i dalje slave. I dalje slave sve te zlikovce, da dodelju imena ulica tih zlikovaca. I na isti taj način to se dogodilo i ovde. Međutim, krajišnici su se popirali punih 5 godina. Ja sam bio tamo, na licu mesta, živeo sa njima, ratovao s njima. I mogu vam reći da je to stvarno bila jedna herojska odbrana. I ta priča da su oni napustili krajinu bez ispaljenog metka, pa to samo dušmani mogu da kažu. One koji je bio tamo, verujte, ima puno krajišnjaka koji su do posljednjeg dana, a i dan danas, sa mnom rame uz rame, i dalje se bore protiv toga. I nećemo, naša borba neće stati. Mislim da, ja gledam na pozitivu Oluje, a to je ono što je predsjednik rekao jučer, nikada više. E, to nam treba. Nikada više. Mislim da su danas Srbi na Kosovu malo bezbedniji zbog tog nikada više. Ja sam siguran da nećemo dozvoliti da se to dogodi na Kosovu. Ta rečenica nikada više svima nam je zaparala uši i svi sagovornici danas su je prokomentarisali. Šta ona zapravo znači za vas? Za mene znači da je to crvena linija i da će, da nema ni jednog opravdanja da se to dozvoli. I da ćemo uraditi sve što budemo morali. Pa po cenu da nas više nema. I ja mislim da moramo da imamo kao narod i kao nacija i takve principe. Mi moramo da znamo da Srbin ima zaštitu svoga naroda, da ima zaštitu svoje države, da ima zaštitu svakog časnog Srbina. To za mene znači, ja mislim da je to sada utemeljeno. Oluja je to utemeljila. I ja se stvarno nadam da će još pozitivnih dešavanja se dogoditi iz te Oluje. Mihajlo, da li je istini transkript razgovora između Arkana Mladića, Slobe, Legije, Perišića, Mrkšića? Nisam čuo. Da li je istini transkript razgovora, ta vijest se pojavila, između Arkana Mladića, Slobe, Legije, Perišića i Mrkšića? Pa vidite, Da li je to istina ili ne? Arkan je sa Mladićem
tri puta progovorio. Mladić je imao neku odbojnost prema Arkanu, ne znam zašto. Ali zato Karadžić sarađivao sa Arkanom. Međutim, Karadžić i Mladić, oni nikad nisu sarađivali. 1993. godine je baš ta svađa između Karadžića i Mladića dovela da je Sarajevo sada muslimansko. Evo ja vama ovdje kažem, a i pre neki dan sam u nekim novinama našao, Karadžić i Mladić nikad nisu sarađivali kao predsjednik i komandant. Uvijek je Karadžić hteo da bude nešto iznad Mladića. Zašto, zbog čega, da li je to neka sujeta, šta je, ja ne znam. Za mene je Mladić veliki čovjek bio i ostao i ostaće. Za mene je Mladić veliki komandant, veliki borac. Evo samo jedan podatak, bili smo na ključu koji nikad uzeli nismo. Ja nisam voleo da spavam po tim kućama muslimanskim i hrvatskim i šta ja znam, kad su na terenu, ja sam spavao u kolima. Pola 12 noću dolazi vojnik i budi me. Pukovniče, zove vas komandant Mladić. Gdje će on u pola 12 noću? Kakav komandant Mladić, šta lupaš? Kaže, ustante, zove vas. Ja izlazim iz kola, iz džipa, stvarno tri puha, stoje tri Mercedesa, ona u srednje me, i on meni kaže, debeli, sedaj, idemo na prvu liniju. General vojske, koji je ceo dan bio na terenu, on u pola 12 budi jednog tamo privatnog pukovnika da ga odvede na prvu liniju. Pola 12 noću, to je Mladić radio. Za mene je Mladić veliki heroj, veliki borac. Eto, završio je kako je završio. Mi smo tome pomogli. Zašto, zbog čega, neću sada da o tome pričam. Nije mjesto za te priče. Ali uglavnom, Karadžić je posvađao se 1993. godine sa Mladićem i naredio mu da povuče vojsku koja je sva bila oko Sarajeva, iznad Sarajeva. Mi bi tog, mislim da je bio juli mjesec 1993. godine, mi bi danas u Republici Srpskoj imali i Sarajevo. Mi smo ga tada izgubili zbog svađe Karadžića i Mladića. Mihajlo, šta se desilo sa vojskom? To je ta, ja se izvinjam, to je ta naša srpska sujeta, naša srpska svađa koja neće dovesti do dobrog. Ja se slažem sa kapitanom Draganom, on je prošao svašta, ne do Bog da prođu ljudi šta je on prošao. Ja cenim njegovu i borbu i cenim i u zatvoru njegovu borbu i 15 godina i šta ti ja znam. Ali on čak brani ono što nije zabraniti. Šta? Pa eto on priča, sve će to biti dobro. Ne vidim ja dobro, 30 godina to traje. A šta vi vidite? Narode, 30 godina to traje, da 30 godina jedan vojnik koji je 1991. godine ratovao, on nema do današnjeg dana nikakvo pravo, jer pa ste ti ljudi od 20 godina kad su bili na ratištu, danas imaju 50. Oni nemaju ni jedan dan priznatoga, ni staža, ni ratišta, ni neku pomoć, ništa. Nama ljudi žive od socijale koji su se borili za ovu državu i za onu državu. I za onu državu. To nije dobro. To nije dobro. Oluja je bila pa je bila. Znamo mi svi da su Hrvati. Ja živim 3-4 sela oko mene, tamo ko pazuju su Hrvati. Ja znam ko su oni. Oni su genocidan narod. Srbi nisu. Oni su progurali da smo mi izmislili rat. Oni su počeli rat. Hrvati su genocidan narod, bili i ostaće. Dogod je Hrvati, oni su genocidan narod. Oni su tu Oluju izmislili, oni su to napravili, oni su iskoristili našu neslogu i došlo je do toga do čega je došlo. Ali to traje 30 godina. To traje 30 godina. Ajde, ako će to trajati još 10, pa da izdržimo i to. Ali ja ne vidim nikakvo svetlo napred da to ide. Jeste, gradi se Srbija, sve je to okej, narod živi lepše, ali taj narod koji je ratovao i kome danas treba pomoć, koji je u nekih 50, 70 godina, taj narod nema. Taj narod nema. Na Kosovu ih hapse,
eto malo pre rekao za neko silovanje pre 30 godina. Pre 30 godina se setio da je on kao dete od 15 godina silovao ne znam koga. Sad su uhapsili nekog isto na Kosovu. Uhapsili su u Hrvatskoj. Za čega su uhapsili? Čovjek ide 50 puta u Hrvatsku, 51. put ga uhapsa za ratni zločin. Pa gde to ima? To su smešne stvari. Ja ne idem uopšte iz Srbije. Imam razlog zašto ne idem. Hrvati me osudili. Neću uopšte da razmišljam da li će uhapsiti, ali neće. Na kraju, šta ja da tražim u Hrvatskoj? Kad ja ljudi, ja mogu slobodno da kažu moji 77 godina, ja Hrvate ne volim. Ja njih ne volim, niko ne može da me natera da ja njih volim. Pa kaže, znaš, mrzi, pa drugo je da mrzi, ne mrzim ja nikog na svijetu, ali ja njih ne volim. To su džukele koje su, brate moji, genocidne. Stavite Hrvata pod sto i stante mu na glavu, stavite drugog za sto da je pije i jede s vama. Šta vam misli onaj pod stolom, to vam misli ovaj za stolom. To je loša nacija, to je genocidna nacija i tu nema šta. Recite, dragi. Ja mislim da... Ja ne mogu da se složim sa ovom što sam čuo poslije. Kapetane, ne morate se složiti. Ja vam nisam upadao u reč, molim vas. Ja izvinjam se. Prihvatam izvinjenje, ali nemojte mi upadao u reč. Prvo, ja ne mogu da mrzim nikoga zato što je Hrvat. Ja imam puno prijatelja Hrvata, na koje sam jako ponosan. Čini mi se da je Mihajlo rekao ne volim. Bez obzira. Ja mislim da nije ni srpski ne voleti nekog zbog njegove nacionalnosti. Stvarno nije srpski. Ja sam od prvog dana imao takav stav kad je počeo rat i posle svega što sam ja doživao od strane Hrvatske, ja ne mogu danas da mrzim nekoga zato što je Hrvat. Mogu da mrzim ustašu, mogu da mrzim pedofila, mogu da mrzim zločinca, pa bio on Hrvat, Srbin, Turčin ili bilo šta drugo. Ali nekog samo zato što je Hrvat ne mogu da mrzim. Mi imamo dobrih Hrvata i u Srbiji ovde. Vrednih, porodičnih ljudi koji su ostali sve vreme ovde i koji imali smo i u našim redovima Hrvata. Da je samo jedan, zbog njega ne bi smeli da generalizujemo. Ja vas stvarno molim, to nije srpski da generalizujemo i da napadamo nekoga što je rođen. Nisam ja birao da se rodim kao Srbin. Da sam birao, možda bih bio neki, nemam pojma, neko drugi, ne znam. Ali nisam, to je Bogom dano. I to mora da se poštuje. Ja imam, ja znam Hrvata koji je uradio mnogo više za naše Srbe po zatvorima nego i jedan Srbin, uključujući i mene. Verujte. Tako da molim vas, ja ne bih hteo da sa ove televizije se stekne utisak da Srbi mrze ili ne vole Hrvate. Ja mislim da ja mogu da ih volim ili ne volim isto onoliko koliko mogu nekog Šveđanina, nekog Rusa, nekog Ukrajinca, nekog Srbina. Ja cenim čoveka kao što je čovek. Volim svoj narod, volim svoju naciju, volim svoju državu i branit ću srpske institucije uvek, bez obzira čak i ako se ne slažem sa nekim njihovim. To su moje institucije, bolje nema. Pa dok su oni tu, ja ću da ih branim. Mi ovdje imamo dve zaraćene strane, dve različite priče. Nijedna strana ne može da oprosti, nijedna ne može da zaboravi. Šta mislite, da li je moguće bar uzajamno poštovanje? Može biti oprošten. Ja sam zato da se oprosti. Pod uslovom. Da se kazne zločinci, znači, Petrinska cesta ne može da prođe da ne budu kažnjeni zločinci. I još jednom i ovdje se zahvalim predsjedniku što čvrsto stoji iza toga da oni budu kažnjeni. Zločinci koji su činili zločine moraju biti kažnjeni. Može on biti 100 puta Srbin. Može on biti šta god hoće. Da li je on Amerikanac, da li je on Englez koji činio zločine, mora biti kažnjen, to je broj jedan. Mora doći izvinjenje. I mora doći nadoknada. Nama Amerikanci duguju 100 milijardi dolara. Ja mislim da trebamo da ih posetimo svaki put. Oni nam duguju izvinjenje. I dok nam ne daju to izvinjenje, dok nam ne vrate to što su uništili kod nas, ne mogu očekivati neko poštovanje sa naše strane. Oni su zlikovci, oni su zločinci i tako i svaki Srbin treba doživljavati dokle god nam se ne izvinu. Dokle god ne kazne svoje zločince koji su doneli odluku da napadaju suverenu državu i dok nam ne vrate 100 milijardi koji nam duguju. Je li mislite da je to moguće? Važno da li je moguće. Ja to nikad neću da im oprostim.
Da li je moguće ili ne? Mi ćemo učiniti sve da to... Nemojte zaboraviti. Dolazi do smena straže. Nemojte misliti da su Amerikanci nepobedivi. Oni su pukli gotovo na svakom frontu. Izgubili su kompletno arapski svet. Ujedinili su Rusiju, Kinu, arapski svet, Indoneziju, Afriku. Evo, sad su i Nigeriju izgubili. Mislim, oni nemaju ništa više. Šta oni imaju? Imaju par tih njihovih poltronskih država koje još uvek stoje iza njih. Dragane, ajmo još jednom ispred crkve Svetog Marka da vidimo ajmo. Gde je Parastas. Tu je naša koleginica Lea Brkljač sa svojim sagovornikom. Lea. Pozdrav svima u studiju. Završen je Parastos. Svim žrtvama stradalih u Oluji. Nakon toga na Tašmajdenu na spomeniku žrtvama ovog zločina položeni su venci, položili su vence brojni prijatelji, roditelji, deca stradalih u Oluji. Položio je i venac predsednik kordunaša Srbije Petar Šaula koji je moj današnji sagovornik. Dobar dan. Dobar dan vama u studiju i vašim vjernim gledaocima. Petre, zamolit ću vas da mi za početak kažete kroz kakav pakao ste vi prošli. Prolazak kroz pakao koji smo prošli avgustovskih dana od 4. pa sve do 11. 12. augusta dok nismo došli, dok se nismo spojili sa svojim porodicama u Republici Srbiji, bio je teška situacija koja se nikad neće izbrisati iz naših života i ostavit će doživotne tragove. U nekome jače, u nekome slabije, no svakako je najteža situacija i najgore porodicama koji su ostale bez svojih najmilijih, bez svojih djece, očeva, braća i sestara, prijatelja, rodbina, saboraca. Dakle, svi mi to pamtimo kao strašan zločin koji su učinile hrvatske oružane snage potpomognute belosvetskim moćnicima i učinile sve da nas progone, odnosno protereju sa naših vjekovnih ognjišta gdje su nam živjeli pradjedovi, djedovi, očevi, pa i mi gdje smo maštali da i naša pokoljenja nastave svoj budući život. Kažite mi, članovi vaše organizacije sigurno imaju strašne priče, kroz svašta nešto su prošli tokom Oluje. Možete da nam navedete primer neki koji je to na vas ostavio najveći utisak? Pa bilo je strašnih situacija gdje su moji prijatelji, moji saborci ostajali bez svojih najmilijih. Strašna Petrovačka cesta, znamo šta se sve dogodilo tamo i koliko je bilo reketiranje hrvatskih oruženih snaga i u koji su zločini učinili. Nažalost, za taj zločin još do danas niko nije odgovarao. Kolona u Dvoru, presjecanje kolone u Dvoru, prolazak kordunaškog naroda koji je i kordunaške jedinice koje su posljednje ostale na svojim borbenim linijama, pa su ostale u okruženju. Naš izlazak, dakle, bio je prolazak kroz Golgotu putem Petrinje, Siska, autoputa do izlaska u Republiku Srbiju, gdje su došlo do razbijanja automobila, razbijenih glava, izvlačenja naših ljudi iz automobila i tako dalje. Dakle, sve to je strašna tragedija koja ostavlja neizbrisive tragove u svim našim životima. Kako komentarišete to da Srbija, da izvinjavam se, Hrvatska danas slavi dan oslobođenja od Srba? Pa Hrvatska je pokazala i posle našeg progona, posle avgustovske zločinačke akcije, da i dalje ne želi da ima Srbe na svom području. Ako uzmemo samo podatak iz posljednjeg popisa, kada je, gde imamo sada broj Srba u Hrvatskoj sveden na 3% u odnosu na prijeratni period, kada je bilo 12%, onda vam to sve govori kakav je odnos države Hrvatske prema srpskom narodu, a posebno oni
onima koji su zbog razno raznih razloga nisu bili u mogućnosti da se snađu ovdje u Republici Srbiji, vratili se na svoje ognjišta koja su bila razrušena, popaljena, gdje su ostali bez svojih kuća, gdje jednostavno nisu imali zaposlenje i uslovi života nisu bili dostojni čovjeka. Koji je cilj vašeg udruženja i koliko traje ovo udruženje? Naše udruženje Kordunaša, potomaka i prijatelja Korduna je prije svega osnovali su ga Kordunaši koji su došli u progonu 95. godine. Članovi našeg udruženja su i oni Kordunaši koji su doseljeni u periodu poslije 45. pa na ovamo. Naši članovi su i prijatelji Kordunaša. Dakle, oni koji zajedno s nama žele da realizuju programske aktivnosti, ona se prije svega sastoje, kao samo riječ udruženje govori, da želimo da njegujemo tradicije, običaje, kulturu našeg srpskog naroda, a posebno nas Kordunaša. Hvala vam puno na ovom uključenju i što ste bili moj sagovornik. Hvala i vama. Kolege, toliko za ovo uključenje. Mi se sada vraćamo u studio. Hvala, Lea, na ovom uključenju i tebi i tvom sagovorniku. Vidimo i iza tebe kamera pokazuje neke ljude koji su bili kod nas u studiju, kao što je Miodrag Linta. Ok, hvala ti još jednom. Čućemo se, naravno, u toku dana ako bude bilo potrebe. Vama hvala mnogo na gostovanju. Iako ste iznali suprotna gledišta, verujem da će biti jako korisna za naše gledaoce. Slede brze vesti. Hvala vam.